Nenade, što se toga tiče. Da. Kako ti komentarišeš ovo upravo, kao što sam rekla Miljani, evo ti si tešio nju, umjesto da ona teši tebe, jer su u pitanju tvoje dve kćerke iz prvog braka. Nije lako i nije jednostavno biti možda u situaciji da važeš da li ćeš ili nećeš videti decu, da li će se Miljana potresti više nego ti. Kako uopšte ti to sad komentarišeš? Na koji način? Ma ja prvo ne volim što se komentariše uopšte bilo šta vezano za moju porodicu, decu i ostalo, tako da to je moj problem, to ali nije učešće u ovom realitiju. Ali to je neminovno jer se ti nalaziš u realitiju. Kao što vidiš, porodice, članovi porodice, svi za drugara su na meti na ovaj ili na onaj način. Pa dobro, da, ali ja to ne želim i to je to. Znači, sve što treba da se desi, desit će se kad izađem odavde, ako ne bude moglo mirno, advokati će uraditi svoje što je. Jer ja nemam nikakvu zabranu, nemam ništa, nemam nikakvo ograničenje. Znači, možemo da rešimo problem mirno ili možemo da idemo preko suda, tako da to su jedine dve opcije. Uglavnom će se rešiti problem oko toga. Meni niko to ne može da zabrani, niko ne može da mi ospori i to je to. A da me neko isprovocira na neki incident i tome slično, to takođe ne može, tako da sve će da se reši kad izađemo odavde. Ja se divim kako si ti, da kažem, poprilično hladne glave kad su te stvari u pitanju, jer nekako kad su deca, kad se radi o deci... Ja ne pokazujem, ja mogu dosta toga da izdržim, da istrpim i sve ostalo, tako da od mene ne možete dobijeti nikakvu reakciju ako na to mislite, tako da Miljana dobro zna šta ja mislim o tome svemu i šta ću ja da radim za to, tako da nema šta da pričam o tome. Ono što sam te pitala prethodno, a nisi mi stigao odgovoriti jer smo se nekako prebacili na drugu temu, to je ova priča vezano za Zolu i kako ti doživljavaš to što je on rekao da će on i Miljana bez obzira na sve uvijek biti okrenuti, odnosno doći u situaciju da budu u komunikaciji na ovaj ili na onaj način. Koliko si spreman i da li si spreman da gledaš to, a da ne odreaguješ? Pa ja mislim da više do toga neće dolaziti. Prvo što se i Miljana sabrala i svega, došla je do... Videla je u stvari šta radi, a on je odličan igrač, odličan manipulator, zna da manipuliše dobro. Čak sinoć se nakačio na incident, što smo se raspravljali, car, Miljana i ja, da bude nekako u toj priči. I kad su Miljana i car u tamo izolaciji došlo do izvinjenja, pomirenja, car je izašao, on je bio u rehabu i rekao je caru, a šta ću ja sad? Znači, on bukvalno, njemu je to zanimljivo da se igra s njom, da pravi budalu od nje, tako da on ništa drugo i ne radi. Više puta je rekao ovde da kupuje mir, tako da, a mislim ako kaže kao što voli majku i što je poštuje, poslušat će to što je rekla, da se skloni od nje i sve ostalo, tako da. Drugo, i mislim da Miljana je uvidjela neke stvari, mislim da nema potrebe više da se ponižava i da pravi budalu od sebe, ja mislim da to, da je to, da je valjda dovoljno pokazao se što misli. I Lala i Pobi, izvini Nenada što upadam, izvini Melina, i Lala i Pobi uvidjeli neke stvari do sada, i Tinky Winky, Dipsy, tako da je došlo vreme krajnje da ja uvidim neke stvari, da mi sve bude jasno, tako da ja ne znam, jedino ne znam koliko treba da budeš retardiran, da Lali bi bilo jasno da je Tinky Winky iskoristava... Ne znam, Miljana, evo reci nam ti. Stvarno ne znam. Molim? Kažem, ne znam, evo reci nam ti šta bi trebalo da se desi. Gde da se desi, kada? Pa da se desi, da se vratiš na staro. Ne znam šta bi trebalo da se desi. Trebalo bi da poludim totalno. Da ne znam, ono, ne znam šta bi trebalo da se desi, da skrenem. Da idem ovako sama po imanju i da pričam i da mi se pričinjava da uviđam neke ljude, kao što mi u prethodnoj sezoni nije bilo dobro takođe kad sam bila u odnosu sa njim, pa se popnem u apartmanu na ono, kako se zove ono, što je daske, skele, pošto je apartman bio ograđen i učini mi se, ograđen, i učini mi se da vidim velikog šefa u kaputu gde mi kaže vrati se tamo. Tako da jedino ako se dogodi, ako dođe do tog stanja, možete očekivati da ću na neki način da mu kažem nešto, da budem nikako, da mu se približim jedino ako dođe do tog stanja. Halucinacije, gubljenje svesti, predočavanje svega onoga što je bilo i predočavanje onoga što bi me čekalo sa njim i trenutno što se događa sa njim. Ako totalno poludim, ja ne znam, verovatno ću pokušati tu da, ne znam, otkud znam.
onda smatrajte da sam totalno poludela i vodite me odavde, jer onda ne odgovaram za svoje postupke. Razumeš šta hoću da ti kažem? Pa, gle, ja razumem, ali nekako nas ti uvek demantuješ. Pa, nadam se da ću ovog puta ostati dostojanstvena svojim rečima i svojim osjećanjima i emocijama i da vas više neću demantovati. Prvenstveno samu sebe demantujem i sramota me je same sebe, a mogu da zamislim i vas je sramota iz nedelju u nedelju. Isti likovi, samo Miljana i drugačiji muškarci. Tako da, apsolutno se nadam da do toga više neće doći, jer mislim da je kraj mojim brukama i sramotama i bezobrazluku što se ovog čoveka tiče, a moje bruke i sramote. Jel misliš da je bebica negde na ivici kad je u pitanju to praštanje, puštanje tebe, još jedna greška, još jedna greška? Jel misliš da je na ivici ili prosto možeš od njega još da izvučeš što se tiče tog njegovog ponašanja prema tebi? On bi meni praštao i napolju mi je mnoge stvari praštao i svađali smo se mi zbog nekih, ne može da se uporedi s ovim stvarima ovde. I meni je mama rekla jednu rečenicu koju nikada neću zaboraviti. Ovi čovek kad bude otišao, nikada ga više nećeš videti. Tako da smatram da kada bih ja napravila još neku grešku, on je ovde od sebe totalno napravio budalu, jer nije jeo ništa, nije spavao. Znaš kako ti organizam funkcioniše kad ne jedeš danima, ne spavaš danima, gledaš neke stvari, kamere, reflektori, 24 sata ne spavaš, ne uzimaš hranu, ne piješ vodu i totalno je bio poblesaveo i poludo. Ja sam rekao da li ovaj čovjek lud ili... Međutim, stabilizovala se stanje, počeo je normalno da spava, da jede. Sad sam u normalnom odnosu, a naravno znam da kada bih napravila neku grešku, znam da kada bi on otišao, da ga nikada više u životu ne bih videla. To mi je i mama rekla. To su mi rekli i ljudi bliski njemu, koji poznaju njega. Tako da on jednom kad ode, on se ne vraća. A može da prašta i da toleriše, dok se ne napuni ova flaša, pa čak i preko. Ali kad ode, otišao je zauvek. Bez pozdrava više se ne javlja, ne obraća. Mogu da presvisnem, da stanem na prugu, lupam, ne znam ja šta da uradim, on se ne bi vratio. I u to sam sigurna. Jer ti ljudi su opasni koji praštaju, prelaze preko onoga preko čega ti niko ne bi prešao, a onda za najmanju sitnicu odu na put bez povratka i nikada ih više ne vidiš u životu. Imala sam ja takvu situaciju sa momkom jednim bivšim, isto se zvao Nenad, nebitno, on je iz Niša bio, stariji je isto Nenadovo godište. Ja sam tada malo mlađa bila i on, naravno. On je meni praštao i svađali se i praštao i meni nikada na pamet nije palo da on meni neće poslati poruku i ostalo. On je tada otišao kada ja nisam htjela da krenem sa njim za Sloveniju i ostalo. Kada sam htjela da uđem u reality, ni dan danas nikada mi nijednu poruku nije poslao. Kad me vidi na ulici, okrene glavu, pošto smo iz istog grada, a najmanje sam očekivala to od njega, tako da smatram da tako i kad odu, nikad se više ne okreću za onim što su ostavili, a dok su u odnosu i dok vole nekog da trpe kao konji. Da. Hvala vam. U svakom slučaju vidjet ćemo kako će se odvijeti situacija. Sve je na vama zapravo, Miljana. Mislim da je sve na tebi. Hvala, Melina. Mislim da je više red da ne pravim budalo od sebe i da se ne sramotim na televiziji, jer smatram da imam mnogo što šta da pokažem i zbog čega me narod zavolao, nego od sebe da pravim budaletinu, niskomoralnu, kurvetinu, fuksetinu. Ja bih tako nazvala devojku koja je uradila ono što sam ja uradila. I tu opravdanja nema. To je bilo. Ja ne znam. To je nešto čega se najviše stidim. Ne u realitiju, nego u životu. Eto, to je to. I naravno izbora. Hvala vam još jednom. Hvala, hvala tebi, Melina, puno. Hvala, Melina, hvala Miljani i Nenadu. Idemo dalje sa pitanjima novinara. Ivanice, prelepa si večeras. Hvala puno, Miljana, takođe. Pa nisam baš, ali Dobrović. Da, Miljana.